Ko kaže da samo muškarci peku dobru rakiju? U naselju Banstol kod Novog Sada žene su spremne da stanu na crtu. Kašerot pođe na rad, da kopa vinograd. Ali, hajmo iz početka. Ovako se počinje. Prvi deo do pečenja rakije, skupljanje šljiva, birati svaku šljivu, kroz ruku provući da je zdrava. Mogu vam reći, leđa stradaju jako, mišići nožni, ali šta, posle je zadovoljstvo. Ja. Prvo mora šljiva da se pokupi, pa da se stavi u ovo bure. Pa kad se napuni ovo bure, onda se dobro promeša, pa kad se promeša, izmerimo slast. Pa kad izmerimo slast, onda stavljamo šećera i redovno mora biti hermetički zatvoreno da to ne bi isparavao alkohol masno. Mi se šalimo u narodu pa kažemo, pa kad vidimo lice majmuna, znači da je to spremno da se peče rakija. Da bi rakija bila dobra, potrebno je znanje, ali i iskustvo. Zato treba početi na vreme. Prvo se uči kako se loži vatra, sigurno, odatle kreće sve, bez vatre nema ni dima, kako kažu, jel? Tako da, evo, krećemo sa loženjem vatre, polako sipamo u kazan šta nam treba za rakiju i to je to. Jesu li žene jednako dobre u pečenju rakije kao i muškarci? Mi smo žene te koje znamo da radimo i ženske poslove i muške poslove. A uvek mi tvrdimo da je ženska rakija mnogo lepša, mnogo ukusnija, zato što mi žene unesemo srce, unesemo dušu, unesemo ljubav i to radimo sa ljubavlju i svaka naša rakija. Prošle godine na sajmu Etno hrane i piće dobila sam prvu nagradu, specijalno priznanje za domaću rakiju od šljive, što znači ove godine to potvrđujemo. Ajde, Vanja, ako misliš da se udeš, moraš i da radiš. Do prve magične kapi treba će najmanje 2 sata pečenja, a one znaju kako da prekrate vreme. Napravili divnog lada usred njenog vinograda, ali jednog dana saznala je majka i zatekla ova dvoja.